Ovlašćeni predstavnik Srpske radikalne stranke, narodni poslanik Milorad Mirčić, izvolite. Pa samo da otklonimo jedan nesporazum. Naime, ovde je Međunarodni sud pravde doneo presudu i ona je izvršna i obavezujuća za Srbiju. Srbija ovde čini više nego što traže od Srbije. U smislu da daje dodatni rok kako bi pribavili potrebnu dokumentaciju svi oni koji su bili štediše, pogotovo devizne štediše Invest banke u Bosni i Hercegovini, konkretno u Tuzli. Sud je odredio na osnovu pilot presude koja su to lica, 8.000 lica ima pravo da potražuje svoju staru deviznu štednju. I tu se završava čitava priča. I amandman Srpske radikalne stranke ide u tom pravcu. Onaj ko do sada nije obezbedio, pa šta treba toliko Srbija da bude tolerantna? A imajući u vidu, gospodo, vi očigledno niste do kraja, neki od vas nisu upućeni u čitav ovaj predmet. Konačan dogovor oko isplate stare devizne štednje između bivših republika je sporazum o sukcesiji. Svaka republika isplaćuje svoje građane. Ovo je izuzetak. Ovde se radi o osobi, odnosno dve osobe koji su tužili Invest banku. I banka za međunarodno znanje, zbog nestrpljenja predsjednika te banke, je donela ovakvu nakaradnu odluku. Sve je predmet sporazuma o sukcesiji. A mi imamo problem, kad već govorite o tome, toliko patriotizma izražavate, mi imamo problem sa ljudima koji su živeli u Republici Srpskoj Krajini i drugim delovima Hrvatske. Imamo problem zato što oni zbog nepotpune dokumentacije još nisu podneli zahtev za isplatu devizne štednje, stare devizne štednje. Znate šta su Hrvati uradili? Hrvati su obavestili Međunarodni sud pravde da su oni svim svojim građanima, čitajte državljanima, isplatili to. Njih ne interesuje ovo što su proterali olujom. Ali nešto što je i te kako frapantno, bukvalno, to je da u slučaju Ljubljanske banke, na osnovu rasprave po komisijama koje čine Međunarodni sud pravde, predstavnik Slovenije je izuzeo svoje mišljenje i napustio rad komisije, jer je rekao da je to nepravda, da je Slovenija, odnosno Ljubljanska banka, isplatila staru deviznu štednju. Međunarodni sud to nije hteo da uvaži, ali je napustio, a predstavnici Srbije ostali su na toj komisiji koja je usvajala ovakav jedan predlog, koji je donela ovakvu odluku. Daleko od toga da su oni mogli promeniti ovu odluku, kao što predstavnik Slovenije nije mogao, ali je napravio taj moralni gest, napustio je. A o čemu mi ovde pričamo danas? Očigledno da imate zadatak. Pričamo o tome da neko u sred Srbije kaže da je Kosovo samostalna država i da pri tome zvaničnici Srbije ne reaguju. Pa ne mora da se reaguje na neki grub način. Ne mora da se napusti taj skup, ali može da se kaže da je to određeni propust rukovodstva te države, da narod te države ne razmišlja tako, da narod Francuske ne razmišlja tako. Najbolje vam govori rezultati koji su rezultati izbora u Francuskoj. Najviše Francuza je glasalo za politiku koja ne prihvata Kosovo kao samostalno. O tome se radi, to je moralni čin. Da je predstavnik Srbije prilikom zasedanja komisije napustio ovu komisiju, pa da čovek kaže ajde u redu. Ne, nego hoćete da budete, što bi narod rekao, veći katolici od pape. Rok istekao ko je pribavio dokumentaciju, pribavio ko nema kompletnu dokumentaciju, šta da se radi. Srbija ima problem u dokazivanju. U čemu se sastoji između ostalog problem? Srbija ne može da dođe do tačnog podatka. Da li je stara devizna štednja uložena u privatizaciju nekih firmi u Bosni i Hercegovini? I Srbija tu ima problem. I Srbija treba to da preseče. Ne može da dođe do validne dokumentacije. Što da se čekaju više?
Pa nemojte, ljudi, to je presuda Međunarodnog suda pravde. S njom je sve izdefinisano. Zato je Srpska radikalna stranka podnela ovaj amandman koji glasi da se briše ovo što se produžava rok za pribavljanje dokumentacije. Nema potrebe. Ako se nanese neka nepravda eventualno, pa imaju pravni lek. Ti isti imaju pravni lek. Zahvaljujem, kolega Vučiću. Pravo na repliku, predsednik poslaničke grupe Srpske napredne stranke, Aleksandar Martinović. Izvolite. Pa meni zaista nije jasno šta je gospodinu Mirčiću sporno kod ovog zakona. Prvo, ne radi se o odluci Međunarodnog suda pravde, gospodine Mirčiću, nego se radi o odluci Evropskog suda za ljudska prava. To su dve potpuno različite institucije. To je jedna stvar. Druga stvar, zakon, da bi građani Srbije razumeli o čemu uopšte govorimo, zakon se zove Zakon o regulisanju javnog duga Republike Srbije po osnovu neisplaćene devizne štednje građana položene kod banaka čije je sedište na teritoriji Republike Srbije i njihovim filijalama na teritorijama bivših republika SFRJ. Vi ste sad maločas spominjali Srbe koji su proterani iz Hrvatske, odnosno Srbe koji su proterani iz Krajine. Pa između ostalog, ovaj zakon ide i njima u prilog. Mnogi Srbi iz Hrvatske su deponovali svoju deviznu štednju kod banaka čije je sedište bilo na teritoriji Republike Srbije, odnosno kod banaka koje su imale sedište na teritoriji Republike Srbije i svoje filijale u bivšim jugoslovenskim republikama. I mnogi Srbi, zna to Marko Atlagić, znam to i ja. Ja sam rođen u Hrvatskoj. Dakle, mnogi Srbi iz Hrvatske su štedeli upravo u bankama čije je sedište bilo na teritoriji Republike Srbije ili koje su imale svoje filijale na teritorijama bivših jugoslovenskih republika, odnosno između ostalog i u Hrvatskoj. I ovaj zakon ide u prilog građanima tako što se produžavaju rokovi da bi građani, a mi kad govorimo o građanima Republike Srbije, da se potpuno razumemo o čemu govorimo, mi ne govorimo samo o ljudima koji su rođeni u Srbiji i čiji su i dedovi i babe rođeni u Srbiji. Mi govorimo i o građanima Republike Srbije koji su došli iz Korduna, Like, Banije, Slavonije, Dalmacije u Srbiju u periodu od 1991. do 1995. godine i koji su objektivno imali problem sa prikupljanjem validne dokumentacije da bi mogli da ostvare prava po osnovu neisplaćene devizne štednje. O tome je govorio i Marko Atlagić. O tome sam govorio i ja. O tome su govorile i druge moje kolege. Zahvaljujem. Dakle, ovo je zakon koji ide u prilog građanima Republike Srbije generalno, a i onim građanima Republike Srbije koji su to u međuvremenu postali, a proterani su iz Hrvatske, odnosno proterani su sa teritorije nekadašnje Republike Srpske Krajine. Zahvaljujem, kolega Martinoviću. Kolega Mirčiću, želite pravo na repliku? Izvolite. U pravu ste u preciziranju naziva suda, to ste u pravu, ali niste u pravu u ovom delu, gospodine Martinoviću. Imate slučaj Poštanska štedionica, koji je sličan ovome, ali nije rešen na ovakav način. I niste u pravu kad kažete da su obuhvaćeni građani koji su živjeli na prostorima Republike Srpske Krajine. Za njih se mora donositi posebna odluka. Ovo je na osnovu zahteva lica koji su državljani Bosne i Hercegovine i njihova republika matična nije prihvatila da im isplaćuje štednju. O tome se radi. Nego Srbija mora da im isplati. To je izuzetak. A ovo sve ostalo je logično što ste rekli. U Poštanskoj štedionici, na osnovu sporazuma o sukcesiji, svaka republika je isplaćivala svoje građane. A ovde Srbija isplaćuje građane drugih država, drugih republika. O tome se radi. Ovde Slovenija isplaćuje građanine druge republike koji imaju državljanstvo, u ovom slučaju Bosne i Hercegovine, i istovremeno i Nemačke.
O tome se radi. To su dva slučaja izuzeci. I ova odluka je na bazi tih slučajeva, gospodine Martinoviću. A za ljude koji su živeli u Hrvatskoj, koji su štedeli u Zagrebačkoj banci, koji ne mogu, mora se ponovo prolongirati rok. Nije to generalno. Ovo je na bazi odluke suda, gospodine Martinoviću. Nije na bazi odluke Srbije o vraćanju dugova. Ovde sud obavezuje rok tačno kad to treba da se vrati. I nemamo mi ništa protiv da bude nadoknađena šteta, pogotovo našim sunarodnicima koji su proterani, koji ne mogu ostvariti elementarna prava. Ali zašto da radimo izuzetak, zašto sudsku odluku da mi na svoju ruku na neki način kršimo prolongirajući vreme za koje oni trebaju da nabave dokumentaciju. Radi se o državljanima Bosne i Hercegovine, gospodine Martinoviću, koji su štedeli u Invest banci u Tuzli, ekspozitura u Tuzli. Zahvaljujem kolega Mirčiću. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite, kolega Martinoviću. To bi sve bilo u redu, gospodine Mirčiću, da to tako piše u predlogu zakona. Ali to ne piše. Govori se o građanima. Govori se o građanima koji su imali deviznu štednju položenu kod banaka čije sedište na teritoriji Republike Srbije i njihovim filijalama na teritorijama bivših republika SFRJ. Kad se kaže građana u Narodnoj skupštini Republike Srbije, pa misli se pre svega na građane Republike Srbije. Građani Republike Srbije, vi ste sad spomenuli slučaj Zagrebačke banke. Pa Zagrebačka banka nema veze, ona nije predmet regulisanja ovog zakona. Zagrebačka banka je imala sedište u Zagrebu, u Hrvatskoj. Ovde se radi o bankama. Ovde se radi o bankama koje su osnovane u Republici Srbiji, odnosno imale sedište u Republici Srbiji i pored toga imali svoje filijale na teritorijama bivših jugoslovenskih republika. Ja iz iskustva znam da su mnogi Srbi iz Hrvatske štedeli upravo u tim, uslovno rečeno u to vreme, srpskim bankama. Štedeli su u srpskim bankama, u međuvremenu su izbili oružani sukobi na teritoriji Hrvatske, došlo je do promene vlasti u Hrvatskoj, počelo je proterivanje Srba iz Hrvatske, još 1991. godine, pre nego što se desio Bljesak i Oluja, desili su se 1995. godine Bljesak i Oluja i veliki broj tih ljudi koji su u međuvremenu postali građani, jer ajde da raščistimo i tu stvar, kad se kaže građani, misli se u stvari na državljane. Dakle, mnogi Srbi koji su proterani iz Hrvatske su u međuvremenu postali građani, to jest državljani Republike Srbije, a štedeli su, imali su deviznu štednju u bankama koje su imale svoje sedište na teritoriji današnje Republike Srbije, a te banke su imale svoje filijale između ostalog i u Hrvatskoj. I mi ovim zakonom idemo u prilog, odnosno pomažemo tim građanima, produžavamo im rok da bi mogli da prikupe validnu dokumentaciju, da bi mogli da ostvare svoja prava. O tome se radi. Jer mnogi ljudi jednostavno nisu uspeli da ponesu sa sobom devizne knjižice ili neki drugi dokaz da su štedeli u tim bankama. Mnogi Srbi iz Hrvatske su iz čisto patriotskih razloga još u to vreme, 70-ih, 80-ih godina, štedeli u bankama koje su imali svoje sedište na teritoriji Republike Srbije, a svoje filijale u Zagrebu, Osijeku, Rijeci, Splitu, Zadru, Dubrovniku i tako dalje. Tako da ja mislim da je ovaj zakon apsolutno u korist građana Republike Srbije i oni koji su, da kažem, autentični građani Republike Srbije i oni koji su to postali zato što su proterani i iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine i iz nekih drugih bivših jugoslovenskih republika. Zahvaljujem kolega Martinoviću. Pravo na repliku, narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite, kolega Mirčić. Pa evo ovo što bi rekli, ako laže koza, ne laže obrazloženje vlade. Evo, gospodine Martinoviću, pročitaću vam jedan deo tog obrazloženja, mada vi imate taj tekst isti, pa možete da pratite, gde se kaže zakon je donet u izvršenju obaveza Republike Srbije u skladu sa presudom Evropskog suda za ljudska prava i predmetu Ališić i drugih protiv Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Slovenije i bivše Jugoslovenske Republike Makedonije
i tako dalje i tako dalje. Gledajte, slučaj Ališić je slučaj protiv Ljubljanske banke. To je slučaj protiv Ljubljanske banke. To je ta pilot presuda. Pa je tom logikom, na osnovu te pilot presude, i slučaj Invest banke isto presuđen. Slovenci su tvrdili da je kroz kapital koji je ulagala Ljubljanska banka, njen naslednik Nova Ljubljanska banka, nadoknađene sve štete, tako što se uračunao i poslovni prostor i sve, međutim, sud je doneo takvu presudu. To su slučajevi Invest banke i Ljubljanske banke. I ovde je ministarstvo, zbog obaveze prema presudu ovoga suda, donelo takvu odluku, ali nama nerazumljivo zbog čega se produžava rok. To nam je nerazumljivo u ovome slučaju gde sud donosi presudu. Sud je sve izdefinisao. Rekao rok koji se mora ispoštovati, sve izdefinisao. Sve. Uzmite predmet taj, gospodine Martinoviću, vi ste vrsan pravnik, pa ćete videti. I mi se slažemo sa tim što ste vi izneli i tekako znamo da su dobar deo Republike Srpske Krajine koji su naseljavali štedeli u srpskim bankama, odnosno u filijalama. Ali imate i one koji su živeli u Zagrebu, bili su veći Zagrepčani nego sami oni purgeri. Što to kriti? Sad su veliko Srbi. Sretao sam ih ja s početka i znam ih sve. Neki sede ovde, bili veliki Hrvati. Čak i izraze Hrvatske zadržali. Mada je teško govoriti o hrvatskom jeziku, jer ne postoji, ali izraze koje je još nametnuo Ante Pavelić, rado to koriste. To je jače od njih. Nije ovde u pitanju ta vrsta patriotizma. Ovde je samo u pitanju racionalno ponašanje, da vidimo da na bazi ovoga, da kažemo, produžavamo rok i za ljude koji su živeli u Hrvatskoj. Zahvaljujem, kolega Mirčić. O tome se radi. Zahvaljujem. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite, kolega Martinović. Da, pa, evo, što se tiče obrazloženja, gospodine Mirčiću, vi ste pročitali samo deo obrazloženja. Dakle, zakon o regulisanju javnog duga Republike Srbije, i da mu ne čitam sad ceo naziv, donet je u izvršavanju obaveza Republike Srbije u skladu sa presudom Evropskog suda za ljudska prava u predmetu Ališić i drugi protiv Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Slovenije i bivše Jugoslovenske Republike Makedonije. Dakle, ovde se ne radi o slučaju Ališić protiv Srbije, nego u slučaju Ališić protiv pet bivših jugoslovenskih republika. To je jedna stvar. Druga stvar, gubite iz vida, ja neću sad da ulazim u ovaj deo polemike koji, iskren da vam budem, nisam najbolje razumeo, da ovde sede poslanici koji govore jezikom Ante Pavelića. Taj deo nisam razumeo, ali to sad i nije bitno. Radi se o sledećem. Ovaj zakon, i mi na tome insistiramo, ovaj zakon ide u korist Srba koji su u međuvremenu proterani iz Hrvatske. Zato što su štedeli u bankama koje su imale svoje sedište na teritoriji Republike Srbije, a svoje filijale između ostalog i u Hrvatskoj. Šta su radili Hrvati 1991. godine kada je počeo rat? Oni su upali u filijale i Beogradske banke i mnogih drugih banaka koje su imale sedište u Republici Srbiji i zaplenile kompletnu imovinu tih banaka, kompletnu imovinu, ne samo novac, celokupnu imovinu tih banaka. I do dan danas, u najvećem broju slučajeva, ta imovina nije vraćena bankama koje su osnovane u Republici Srbiji. I ovaj zakon se odnosi između ostalog i na Srbe koji su postali u međuvremenu državljani Srbije zato što su proterani iz Hrvatske. To je jedna stvar. Druga stvar, nemojte da zaboravite onu drugu stranu medalje kada je u pitanju Evropski sud za ljudska prava. Tamo imate čitav niz slučajeva u kojima Srbi iz Hrvatske tuže Hrvatsku zbog toga što im nije izmirila obaveze po osnovu neisplaćene devizne štednje, a štedeli su u bankama koje se smatraju hrvatskim, odnosno koje su osnovane na teritoriji
sadašnje Republike Hrvatske, u ono vreme socijalističke Republike Hrvatske. E sad, kada govorimo o presudama Evropskog suda za ljudska prava, morate da imate u vidu, vama sad, ja znam šta vama sad ovde bode oči, ovo prezime Ališić. Sad, Ališić je tužio, između ostalog i Srbiju, pa sad što Srbija mora da postupa po presudi Evropskog suda za ljudska prava. Moramo da postupamo, jer će onda i drugi morati da postupaju kad su u pitanju naši ljudi koji vode sporove pred Evropskim sudom za ljudska prava, neki protiv Slovenije, neki protiv Hrvatske, neki protiv Bosne i Hercegovine. A to su vam mahom Srbi, etnički Srbi. Zahvaljujem, kolega Martinović. Imate takvih slučajeva koliko hoćete pred Evropskim sudom za ljudska prava. I završavam. Ne možete onda u takvim situacijama da birate ovu presudu ću da poštujem, a ovu presudu neću da poštujem. Ok, mi ćemo poštovati ovu presudu, ali ćemo onda insistirati da se poštuju i sve sledeće presude koje budu donete, jer ova presuda ima karakter precedenta, dakle nečega što je postalo zakon, odnosno pravilo. Pa ako je u ovom slučaju doneta presuda u korist Ališića protiv pet bivših jugoslovenskih republika, onda je Srbija kao država sa pravom očekuje da se ista takva presuda donese i u korist Srba koji su tužili banke ili države koje su nastale na prostorima bivše Jugoslavije, poput Slovenije, poput Hrvatske, poput Bosne i Hercegovine, poput bivše Jugoslovenske republike Makedonije. Zahvaljujem, kolega Martinović. Pravo na repliku. Pravo na repliku, narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite, kolega Mirčić. To čemu se radi ovde? Ovde je, malo ste komplikovali, gospodine Martinović, ali potpuno je jednostavno. Ovde je Emina Ališić tuži Ljubljansku banku. Ali da ne bi išla od nemila do nedraga, što bi se reklo, ona je tužila i Bosnu i Hercegovinu i Sloveniju. A gledajte, samo polako, na bazi toga Aziz Sadžak i Sakib Šahdanović iz Tuzle tužili su zbog devizne štednje u Invest banci, tužili su i Bosnu i Hercegovinu i Srbiju. I drugi koji su tužili ovom istom sudu, tužili su i Makedoniju i druge republike SFRJ. O tome se radi. E sad gledajte, Hrvatska nije prihvatila ovo što je prihvatila Srbija, nego je odlagala tvrdeći da je isplatila sve obaveze, a u slučaju da nije, nek dokažu ovi. Kako će dokazati kad neko iz Zagrebačke banke nema štednu knjižicu, nema dokaza. Nego je čekala vreme da se uđe u proces pregovora u sukcesiji, pa da ovo bude predmet neisplaćene devizne štednje, da bude predmet sporazuma sukcesije, gde u tom sporazumu ukupne obaveze Srbiji koje pripadaju i Crnoj Gori, pošto je bila Savezna Republika Jugoslavije, u visini 38%, Hrvatskoj 24%. Ja vam govorim, ne govorim, ne spočitavam vama aktuelnim. Ovo oni koji su vodili te razgovore, pregovore, nisu dobro uradili. Nisu dobro. Zato što je predsednik Banke za poravnanje izgubio živce. Koga to interesuje? Hrvatska je 2010. godine dostavila, naravno da su to lažni dokazi, ali su dobili na vremenu, pa je čitav njihov dug predmet sukcesije republika, sporazuma o sukcesiji. I to što vi govorite, Srbija je sad preuzela na sebe obaveze da isplaćuje i neke građane koji su živeli u Hrvatskoj. Hrvatska preuzima u visini od 23%, ali oni kažu isplatili su svoje građane, svoje državljane, jer tamo više nema Srba. I ono malo što je ostalo, nemaju dokaze. I sada kada dokazuju i ljudi koji su iz Hrvatske, kada dokazuju u Srbiji, donose dokumentaciju ovoj komisiji, ne mogu pribaviti dokumentaciju zato što im ovi ne daju iz Zagrebačke banke. Nije sporno ovde da Srbija evidentira tačno ekspoziturima banaka iz Srbije koje su imali ovde sedište, koje se nalaze u Hrvatskoj, da banka registruje koliko je taj dug. To nije sporno. Sporno je ovaj deo gde ne mogu nabaviti dokumentaciju, a ovde su ovi slučajevi, na bazi ovih slučajeva, nema to veze sa imenom i prezimenom. Nikakve to veze nema.
nego to je princip, to je to što vi kažete. Donesena pilot presuda i ta pilot presuda važi za 8.000 lica. A sve ostalo je predmet sporazuma u sukcesiji. To je, o tome je suština. Zahvaljujem, kolega Mirčić. Po amandmanu, narodni poslanik Veroljub Arsić. Izvolite, kolega Arsiću. Kolega Arsiću, samo da li ćete trošiti vreme ovlašćenog predstavnika poslaničke grupe ili vreme poslaničke grupe? Vreme poslaničke grupe, izvolite. Pa ne mogu ja tako da se složim baš oko toga šta je sukcesija, šta je masa u sukcesiji i tako dalje. Predmet sukcesije može da bude samo zajednička imovina. Zajednička imovina sada već bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, ali ovde banke koje su poslovale na teritoriji Republike Srbije, imale ovde prijavljeno sedište, nisu zajednička imovina. To pripada Republici Srbiji. Taman posla kad bi toliku imovinu koju imamo, a imamo najveću, poklonili bivšim članicama SFRJ. Taman posla. To ne dolazi u obzir. E sad, da li ćemo da komentarišemo presude ili ne, ja tu ne bih previše u to ulazio. To samo zbunjuje i građane, a vidim i neke narodne poslanike, neki se čak i sami zbunjuju. Idemo jednim logičnom pretpostavkom. Ko bi vratio staru deviznu štednju? Da eto, Mlađan Dinkić 2002. godine nije oduzeo za rad bankama na teritoriji Republike Srbije. Ko bi vratio tu štednju? Pa te banke. Koju imovinu banaka koje su ušle u stečaj likvidaciju preuzeo i stavio pod svoje ingerencije? Ranije Agencija za sanaciju stečaj likvidaciju banaka, a danas Agencija za osiguranje depozita. Je li to državni organ? Jeste. Jer imovina koja je bila aktiva i pasiva sada pripadaju toj agenciji, pripadaju. Da li obaveze koje su banke napravile za vreme svog poslovanja, za njih odgovara Republika Srbija? Odgovara. Znači, sad smo napravili neki pravni redosled zašto imamo jedan ovakav zakon. Da, Dinkić nije oduzeo dozvolu za rad tim bankama, mi danas ovaj zakon ne bi imali. Apsolutno ne. Imovina banaka koje su imale sedište na teritoriji Republike Srbije nije predmet sukcesije. Znači, to su DKP i to je tadašnja Jugoslovenska narodna armija, krediti koji su zajednički povlačeni itd. itd. Prihodi koji su zajednički ostvarivani, ali poslovanje banaka pripada sedištu, odnosno pripada državi gde je sedište te banke. I imovina te banke, gde god da se nalazi u svetu, pripada Republici Srbije. E sad, zašto se rok produžava? Koliko vidim, to je najveći problem. Pa zato što iz raznih razloga druge zemlje sabotiraju sprovođenje ovog zakona. Jer je dokumentacija kojim građani dokazuju da imaju zaista položene depozite kod naših banaka čije su filijale bile u inostranstvu, ne izdaju naše institucije, nego institucije drugih država. E sad, da stvar bude još zanimljivija, ta već stara devizna štednja je korišćena za neke druge novčane transakcije i naša jedina želja je da ne platimo dva puta istu obavezu. Ništa više. A da svi koji nisu naplatili tu obavezu zbog, da kažem, jedne opstrukcije bivših članica SFRJ mogu da naplate u nekom periodu to svoje potraživanje. Ništa drugo nije u pitanju. Znači, da li želimo da jedan dug platimo dva puta? Ja ne. Da li ispunjavaju uslove koje su propisani našim zakonom da bi mi isplatili staru deviznu štednju? Ne ispunjavaju. Da li smo mi zato krivi? Nismo mi krivi. Nisu ni oni krivi, nego treća strana. Pa ajde sada da uzmemo, da kažemo, da ih odbijemo, šta nam sleduje posle toga? Novi sudski postupci, jer su presude međunarodnih sudova jače od domaćeg zakonodavstva, reći će u redu, vi ste doneli zakon, oni nisu mogli da ispoštuju, ali sad morate da isplatite štetu.
I opet ulazimo u druge sudske postupke koje ćemo najverovatnije da izgubimo na osnovu, kako kaže kolega, pilot presuda, ali ćemo zato i da nabijemo dobre troškove, nesrazmerno velike, ovoj obavezi koju imamo. I umesto 130 miliona evra koliko treba da se plati, platit će se još 15 ili 20 miliona više zbog toga što nismo bili u mogućnosti da sprovedemo zakon ne svojom krivicom, nego obstrukcijom drugih bivših članica SFRJ. Zahvaljujem kolega Arsiću. Kolega Mirčiću, želite repliku? Izvolite. Pa da ne bi bilo kako vi mislite ili ja kako mislim, zato postoji pravo. Zato postoji jedna nauka koja se zove ekonomija. Da bi pomirili i vaše i moje mišljenje. Gledajte o čemu se radi ovde. Sud je tumačio da je svaka republika imala svoju narodnu banku, centralnu banku. I čak i pokrajine su imali centralnu banku. I sama država SFRJ koja se zvala imala je centralnu banku. 9 centralnih banaka je bilo. Da, da. Jeste, od 74. godine, gospodine Martinoviću, oni gledaju retroaktivno. Jeste. I sad gledajte, kako oni tumače? Oni kažu, sve što je ulagano u ekspozituri Invest banke u Tuzli, pogotovo u devizna sredstva, od toga je imala Srbija korist. Srbija tvrdi, donosi dokaze, da je mnoga sredstva, velika sredstva, uložila, recimo, u jednu od kompanija u Tuzli. Da je više imali građani Tuzle koristi od Invest banke nego što je Srbija. Ali kakva je njihova logika? Oni kažu da, ali kada su sredstva devizna deponovana u ekspozituru Invest banke u Tuzli, ta sredstva su nošena za Beograd. To je isto i slučaj Ljubljanske banke. Ljubljanska banka, odnosno Slovenci, su priložili dokumenta, dokaze da ta sredstva su vraćena u Bosnu i Hercegovinu. Ali ovde Srbija ne može da dođe do validne dokumentacije. Ne u većini slučaja ovi građani koji su oštećeni. Oni su podneli što su imali na raspolaganju. Ne mogu dalje. Srbija ne može da ostvari te dokaze, jer to su ključni dokazi. Da je Srbija faktički, odnosno Invest banka, više uložila nego što je povukla deviznih sredstava. E to je, o tome se radi. I produžavanja roka nema nikakve svrhe. Ako je neko eventualno oštećen, pa on ima pravni lek. Ali ovde se ide, nama iz nerazumljivih razloga, na to da se prolongira taj rok. Nemojte, ljudi. Nemojte kad se napravi jednom izuzetak. Videli ste kad jednom popustite tim hohštaplerima međunarodnim. Oni to koriste. Prvi put kad je neko izgovorio da je Kosovo samostalna država, moralo se oštro reagovati. Moralo se oštro reagovati. A ne, pustite, pa videli ste ono, date mu mali prst, ono čita u ruku. Tako i ovo ovde. Nemojte to da radimo. Naša je sugestija, mi kroz ovaj amandman želimo da to sprečimo. Dovoljan je bio rok. I Srbija ima dovoljno sredstava da isplati tu deviznu štednju. I završena čitava priča. Nema razloga da se povećava rok od 6 meseci da bi oni pribavili dokumentaciju. Ovde je kao što i zakon i obrazloženje zakona, odnosno izmena zakona govori, ovo su slučajevi vezani za tužbu protiv Bosne i Hercegovine, Srbije i Slovenije. O tome se radi. Zahvaljujem, kolega Mirčić. Naravno, pravo na repliku, narodni poslanik Veroljub Arsić, izvolite. E sad, banke, pa čak i u SFRJ su poslovale po osnovu nekih, da kažem, tržišnih i ekonomskih principa. Kako je to Invest banka ulagala u Tuzlu? Pa davala je kredite. Pa valjda su ti krediti vraćani. Da li denominovani zbog politike centralne banke ili ne, u to neću da ulazim. Ali su na bilo koji način morali da budu vraćeni. E sad, ako tumačimo to kako podnosilac amandmana govori, znači da te banke koje su poslovale na teritoriji van Republike Srbije, a imaju sedište u Republici Srbiji, da mi tu imovinu koju banke imaju van Srbije
treba da poklonimo tim zemljama gde se ta imovina nalazi. Na to se svodi. A valjda ne. Ali ne možemo da tražimo nešto što nama odgovara, a da ne prihvatimo i ono što nam ne odgovara. Pa ne može tako. Ne može tako. Znači, ovde uvek se vraćam na onaj početak prethodnog mog izlaganja. Šta da tim bankama nije bila oduzeta dozvola za rad? Šta da im nije oduzeta dozvola za rad? Mogli bi da dođu ti građani sa štednim knjižicama ili na nekim drugim dokazom bilo gde na teritoriji Republike Srbije i da kažu: hoću da mi isplatite moju deviznu štednju. I mora da se isplati. Bez protesta, bez mogućnosti neke opstrukcije. I čak šta više, tada ne bi morali da čekamo presude međunarodnih sudova, nego bi to regulisali čak i domaći sudovi. U tome je razlika kako gledamo na rešavanje ovog problema. Zahvaljujem, kolega Arsić. Kolega Mirčiću, želite repliku? Izvolite. Pa samo radi javnosti. Ova je presuda donešena pre sporazuma, potpisivanja sporazuma o sukcesiji. Da su bili mudri, pametni, dovitljivi, dosetljivi, oni koji su vodili ove pregovore, mogli su da dovuku do samog sporazuma o sukcesiji, pa bi ovo sve ušlo u taj sporazum o sukcesiji. Tako je Hrvatska uradila. I sada je to predmet sukcesije, sporazum o sukcesiji. A mi ovde govorimo nešto što je bilo pre potpisivanja sporazuma o sukcesiji. Invest banka je ukinuta 2002. godine, njene obaveze je preuzela Srbija. Preuzela Srbija, država. Kao što je Ljubljansku banku u početku preuzela Slovenija, a kasnije je Nova Ljubljanska banka. Kao što je Zagrebačka banka preuzela Hrvatska. Ali svi su uspeli, osim Ljubljanske banke i Invest banke, da to bude stvar sporazuma o sukcesiji. I vi sad radite nešto što u svakom slučaju potvrđuje naše pretpostavke. Vi ovde ističete kako treba poštovati privatnu svojinu i stečeno pravo. Kao i sud koji je doneo presudu. Šta ćete sutra kada pojedinci ostvare svoje pravo na istom ili sličnom sudu po pitanju penzija? Hoćete isto to da radite? Morat ćete to da radite. Morat ćete to da radite. To je stečeno pravo, to je privatna svojina. Neko ko je stavljao devizna sredstva u banku, to je njegovo. Neko ko je kroz penzioni fond uplaćivao, to je njegovo. To je isto. Šta ćete onda? Ko ne može da pribavi dokumentaciju, vi ćete 6 meseci. Nema potrebe, sporimo se oko dodatnog kroka za pribavljanje dokumentacije. Ne može Srbija pobeći od obaveza. To je 130 miliona. Od ovih 8.000 lica, možda svi imaju dokumentaciju, možda nemaju. Ko nema, neće biti isplaćen. O tome se radi. To su argumenti. I sad vi postavljate tezu da smo mi srpski radikali protiv, a vi ste za. Mi jesmo protiv Evropske unije, ulaska u Evropsku uniju, ali moramo postavljati tekovine i principe savremene civilizacije, pogotovo kada su pravne norme u pitanju. Zahvaljujem. A pravite presedan, može da se vrati kao bumerang. Pravo na repliku, narodni poslanik Veroljub Arsić. Izvolite, kolega Arsić. Evo, znači, koliko god puta da kažem, banka koja ima registrovano sedište u Srbiji ne može biti predmet sukcesije zato što je to imovina Republike Srbije. Imovina Republike Srbije, gde god da se nalaze filijale, to je imovina Republike Srbije. Hajde sada da je neka filijala bila van teritorije SFRJ, čija bi to imovina bila? Pa opet Republike Srbije. Ne bi bila toj trećoj zemlji koja nije učestvovala u SFRJ, pripala ta banka, nego u Republici Srbiji. To znači odmah da račistimo. Već više puta, ajde,
da govorimo, nemojte hipotetička pitanja toliko baš da iznosite. Znači, ovde imamo jednu presudu i nije tužena samo Ljubljanska, nije tužena samo Slovenija, nije tužena Bosna i Hercegovina, tužena je između ostalih i Republika Hrvatska i Severna Makedonija i Republika Srbija. I svi će morati svako da isplati svoj deo obaveza po ovom pitanju. A samo da kažem koliko su još tada gledali na to, na novčane tokove bivše članice SFRJ-a. Ako ste hteli neku robu da carinite prilikom ulaska u zemlju, a imate kvalitetnu dokumentaciju, da ste u savezni budžet SFRJ uplatili carinu iz, recimo, Osnovne banke Požarevac, to vam slovenačka carina tada nije priznavala. Do te mere je to išlo. I jedini način da se ovi građani obeštete jeste ovaj, ali s tim da očekujemo da i ostale članice bivše SFRJ urade isto. Jer to bi bilo na pravi način snošenje odgovornosti za sve ono što se dešavalo u onom periodu. I još nešto, ja sam potpuno uveren da će to oni morati da urade. Da li sa ovim zakonom, da li sa nekim drugim, da li su već neki uradili, koliko čujem, izgleda mi da jesu i da su čak brži od nas. Zahvaljujem kolega Arsiću. Pravo na repliku narodni poslanik Milorad Mirčić. Izvolite. Ovde se vrtimo u krug. Sve je to regulisano sporazumom o sukcesiji. Sve. Sve ovo što vi govorite, to je regulisano sporazumom. Ovo je poseban slučaj gde sud nalaže, sud definiše, sud određuje rokove, sve sud radi. Potpisan je sporazum o izmirivanju obavezama, izmirivanja obaveza, o sukcesiji. Makedonija je dokazala da sve svoje obaveze sudu, dokazala, predočila da sve svoje obaveze njene banke su izmirile. Što se tiče same SFRJ, pravni sledbenik SFRJ je Savezna Republika Jugoslavija, zajednica Srbije i Crne Gore. Sporazum o sukcesiji podrazumeva i deobni bilans između dve republike, federalne jedinice Savezne Republike Jugoslavije. Jedno je pripalo Srbiji, a drugo je pripalo Crnoj Gori. Ali Srbija je najviše od toga preuzela, zato što je to i neka logika stvari bila. Tako je i potpisala sporazum. I vi sad mešate jedno i drugo. Sve je to regulisano sporazumom o sukcesiji, samo se ovde radi o sudskoj presudi. Jer Bosna i Hercegovina je tvrdila da ona nema nikakvih obaveza zato što je to ekspozitura Investbanke. Kao što je tvrdila, nema nikakvih obaveza jer je to ekspozitura Ljubljanske banke. A sada je sukcesijom sve to prepušteno republikama, na čemu je insistirala i Srbija jedno vreme i rekla, ljudi, pa dajte teritorijalno po republikama, pa bez obzira da li je sedište ili ekspozitura, ali po republikama. Ja se ide logikom stvari, više je banka uložila na to područje nego što je dobila deviza, odnosno koristi što je imala. Tako svaka banka ide logikom. I da bi se jednostavno stavila tačka, zato je taj sporazum o sukcesiji, on je sve regulisio. Ovo je iz perioda dok nije taj sporazum. To vam je Bečki sporazum. Pa imate, sad u proceduri vlada najavljuje, sad vam najavljuje vlada da će se raspravljati o dugu Srbije prema Slovačkoj. To je isto proisteklo iz sukcesije. Isto. Nema tu nikakve razlike, ali sad je definisano. Nego je ovde samo problem da objasni se zašto se prepušta ovih 6 meseci da dodatno dokumentaciju. Ne pomera se rok isplate, samo je smanjen broj meseci, ništa više. To što vi tvrdite da dva puta ne bi jedno te isto, to ne pije vodu, nije to ubedljivo. Znate, nije to razlog. Zahvaljujem. To nije nikakav razlog. Zahvaljujem kolega Mirčiću. Možete po amandmanu, naravno. Izvolite. Narodni poslanik Aleksandar Martinović. Prvo, mislim, ovde ima mnogo stvari sa kojima se ja ne slažem sa gospodinom Mirčićem, one nemaju veze ni sa kakvom ideologijom. Prosto faktografski neke stvari nisu tačne po mom razumevanju stvari. Prvo, nije tačno da je po Ustavu iz 1974. godine u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji svaka republika, odnosno autonomna pokrajina, imala svoju centralnu banku. To nije tačno.
Ustav iz SFRJ je bio katastrofalan, taj iz 1974. pre svega po Republiku Srbiju i pre svega po srpski narod u celini. Ali po tom saveznom ustavu iz 1974. godine postojala je samo jedna centralna banka, Narodna banka Jugoslavije. Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina nisu imale svoje narodne banke. Dok se te bivše Jugoslovenske republike nisu osamostalile. To je jedna stvar. Druga stvar. Pošto na sreću upućujete na čitanje obrazloženja, u obrazloženju vam lepo stoji, to na prvoj stranici obrazloženja, pomera se početak isplate za 6 meseci. Znači, pomera se početak isplate za 6 meseci. Ali ono što je važno da građani Srbije čuju, zašto se donosi ovaj zakon, to takođe piše u obrazloženju. U procesu verifikacije devizne štednje, Ministarstvo finansija i Uprava za javni dug su se susreli sa brojnim problemima vezanim za pribavljanje potrebnih dokaza propisanih zakonom i pravilno utvrđenje stanja stvari, a najveći problem je vezan za izdavanje potvrda nadležnih organa bivših republika SFRJ o tome da devizni štediša nije ostvario svoje pravo po osnovu devizne štednje, budući da su nekim od bivših republika SFRJ štediše mogli da ostvare svoje pravo po osnovu devizne štednje. Dakle, problem je nastao u Sloveniji, problem je nastao pre svega u Hrvatskoj, zato što njihovi nadležni organi nisu izdavali potvrde o deviznoj štednji i onda je Republika Srbija morala da pribegne donošenju zakona, čak i da nema ove presude Evropskog suda za ljudska prava. Čak i da ih zanemarimo, mi imamo jednu objektivnu situaciju da mnogi građani Republike Srbije koji su poreklom iz Hrvatske, doći ću i do sukcesije, ne mogu da ostvare svoje pravo zato što ne mogu da pribave dokumentaciju jer im se pravi problem od nadležnih organa, pre svega Republike Hrvatske. E, oko toga smo se složili. Što se tiče sukcesije, tu postoje, gospodine Mirčiću, dva problema. Mi Srbi, kad kažem mi Srbi, sad to malo patetično zvuči, ali mi imamo dva viđenja sukcesije do 2000. i posle 2000. godine. Do 2000. godine vlast, kakva god je bila, imala je potpuno pravilan stav da je jedini pravni sledbenik bivše Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije Savezna Republika Jugoslavija. I to je potpuno u pravno-teorijskom smislu ispravan stav. Šta se desilo krajem 2000. godine? Nova vlast, dosovska, predvođena Vojislavom Koštunicom, traži prijem Savezne Republike Jugoslavije u Ujedinjene nacije kao nova država, ne kao stara država, sledbenik SFRJ, nego kao potpuno nova država i sama sebe stavlja u rang Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Makedonije, jel tako? Znači, mi smo imali dva gledišta sukcesije, bivše SFRJ, do 2000. i posle 2000. godine. Do 2000. godine zastupan je pravno-teorijski potpuno tačan stav da države koje su ostale u Jugoslaviji, a to su Srbija i Crna Gora, koje su formirale Saveznu Republiku Jugoslaviju, da samo one mogu da budu pravni sledbenici bivše SFRJ od 2000. godine. I na bazi toga je zaključen sporazum o sukcesiji u Beču 2001. godine, je li tako? Sve bivše Jugoslovenske republike i one koji su se digle na oružje protiv Jugoslavije, između ostalog i Hrvatska, postaju sukcesori SFRJ. Pa sad Hrvatska, koja se oružano ocepila od Jugoslavije, koja je protirala na desetine i stotine hiljada Srba, počinila brojne zločine, koja sad pere, neće da izgovore reč Jugoslavije. Ako pratite hrvatske medije, samo ponavljaju jednu te istu floskulu. Bivša država, bivša država. Toliko im se gadi Jugoslavija. Ali šta im se ne gadi? Ne gade im se međunarodni sporazumi koje je zaključila SFRJ. Oni su sukcesori međunarodnih sporazuma. Oni su sukcesori jednog dela naših diplomatsko-konzularnih predstavništava, ambasada i konzulata. Oni su sukcesori imovine. Oni su sukcesori zlatnih rezervi koje je bivša SFRJ imala deponovana kod stranih banaka i tako dalje i tako dalje. E sad, znači tu smo se složili.
Tu smo se složili. Da li i vi i ja, koji mislimo isto o problemu sukcesije bivše SFRJ, možemo da vratimo stanje stvari na 2000. odnosno 2001. godinu? Nažalost, ne možemo. Ovi kojih nema ovde, ovi praznoglavci i ljudi koji su nam napravili ogromnu štetu, oni su, neko im je prodao rok za sveću, da će dobro da prođu iz političkih, ekonomskih, finansijskih razloga. Ako prihvate tezu koja nije tačna, da je Savezna Republika Jugoslavija nova država, i onda su krajem 2000. godine zatražili prijem i primljeni smo u Ujedinjene nacije, ali kao nova država. I onda kao posledica toga, u junu 2001. godine, sakupljamo se svi zajedno, bivše Jugoslovenske republike, i u Beču se zaključuje sporazum o sukcesiji, je li tako? I po tom sporazumu o sukcesiji, svi su sukcesori bivše Jugoslavije, ne samo Srbija i Crna Gora, nego i Slovenija, i Hrvatska, i Bosna i Hercegovina, i bivša Jugoslovenska republika Makedonija, i evo sada i Crna Gora koja se od 2006. godine osamostalila. Ko je kriv za to? Ni vi, ni ja. Ni Srpska radikalna stranka, ni Srpska napredna stranka. Krivi su oni kojih danas nema, koji nisu dosledno insistirali na tezi da ne može sukcesor države da bude onaj koji se ocepio te iste države. To je problem. I mi se sad malo besmisleno svađamo jedni sa drugima, a pri tome ni vi, ni mi nismo odgovorni za situaciju u kojoj smo se našli. E sad, gde je naša muka? Gde je naša muka? Kad kažem naša muka, mislim na nas koji smo trenutno na vlasti. Mi se teorijski slažemo da je sporazum o sukcesiji loš. Ali mi sad ne možemo da ga poništimo. Taj sporazum je potpisan, taj sporazum je ratifikovan i mi kao ozbiljna država moramo po tom sporazumu da se ponašamo. To je jedna stvar. A druga stvar je, moramo da se ponašamo po presudama Evropskog suda za ljudska prava. I onda kada nam to ide u prilog, i onda kada nam to ne ide u prilog. Jer pred Evropskim sudom za ljudska prava vode se brojni sporovi naših ljudi, pre svega iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koji tuže ne samo po povodom devizne štednje, da sad ostavimo deviznu štednju po strani, po pitanju mnogih drugih imovinskih prava, koji tuže Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, zato što u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini nisu mogli, da, kao svojim domicilnim državama, nisu mogli da ostvare svoja ljudska prava po pitanju imovine, pa su morali da se obrate Evropskom sudu za ljudska prava. I istini za volju, i to moramo da priznamo, Evropski sud za ljudska prava se u mnogim slučajevima pokazao kao jedna vrlo korektna sudska instanca i prihvatio određeni broj tužbi naših ljudi, Srba, iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koji su tužili te bivše Jugoslovenske republike. Tako da kad posmatrate ovu presudu, nemojte da je posmatrate odvojeno od drugih postupaka koji se vode pred Evropskim sudom za ljudska prava, jer se tamo vode i postupci koje vode naši ljudi, Srbi, protiv Hrvatske i Bosne i Hercegovine. A znate vi vrlo dobro kao i ja, ne moram ja o tome mnogo da vam pričam, koliko ima mnogo problema sa rešavanjem imovinskih, stanarskih i drugih prava Srba koji su izgubili svoju imovinu, bolje rečeno, oduzeta im je imovina i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, odnosno na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Tako da moramo da budemo vrlo obazrivi kada je u pitanju ovaj Evropski sud za ljudska prava i da prihvatimo i ono što nam ne ide u prilog, ali i da prihvatimo i ono što nam ide u prilog, jer se tamo kao strane u postupku i to kao tužioci nalaze upravo naši ljudi, Srbi, koji su izgubili i koji se sad tuže da bi ostvarili svoja, pre svega, materijalna prava iz različitih oblasti građanskog prava protiv Hrvatske i protiv Bosne i Hercegovine. A naravno, sve to je posledica loše ispregovaranog sporazuma o sukcesi, da ne govorimo o tome da Hrvatska ni do dan danas nije do kraja ispoštovala aneks G sporazuma o sukcesi iz 2001. godine i pravi se kao da taj aneks G ne postoji. I ljudi, naši ljudi, Srbi, proterani iz Hrvatske i iz Krajine, i ni dan danas ne mogu da ostvare svoje imovinska prava pred nadležnim institucijama iz Hrvatske, zato što Hrvatska jednostavno kaže mi baš nas briga za sporazum o sukcesi, mi smo i onako jedan od sukcesora bivše SFRJ i
U međuvremenu smo postali članica Evropske unije, postali smo članica NATO pakta, možemo da radimo šta nam je volja. I onda naš čovek, Srbin, mučenik iz Hrvatske, sa Banije, Korduna, Dalmacije, nije bitno odakle, nema kome, nema kud, nema kome više da se obrati, zakucao je na vrata Suda za ljudska prava u Strasburu i tamo pokušava da ostvari neka svoja prava. Ovaj zakon, po mom mišljenju, kako ja gledam na te stvari, daje vetar u leđa tim ljudima. Jer kao što je Ališić uspeo u svom postupku, pa mi se nadamo da će i razni Markovići, Stojanovići, Nikolići, Mirčići, Martinovići i tako dalje iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine u svojim postupcima da uspeju pred Evropskim sudom za ljudska prava, zato što svoja prava nisu mogli da ostvare pred sudovima u Hrvatskoj, odnosno pred sudovima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem kolega Martinoviću. Kolega Mirčiću, želite repliku? Izvolite. Ovde se samo radi o tome što moraće se poseban zakon ili izmena zakona, ovo što smo se složili da se donose. Znači da se i njima pomeri taj rok, jer ne mogu da nabave iz Hrvatske i bivših Republika Jugoslavije, ne mogu da nabave potrebnu dokumentaciju. I tu ništa nije sporno. Ali gledajte, gospodine Martinoviću, ovde je sud izrekao presudu, pilot presudu. Čak je naložio da se Sakibu Šahdanoviću isplati 4.000 evra na ime nematerijalne štete, što mu je isplaćeno od strane Srbije. Znači, ovo su izuzeci koji su se desili kada je u pitanju tužba protiv Srbije, Bosne i Hercegovine i sve redom. Ali ono što je u potpunosti u pravu, a to je da oni koji su čak zastupali Srbiju nisu našli za shodno da se usprotive ovakvoj presudi. Jer su bili članovi veća, članovi komisije, nisu našli čak za shodno. Predstavnik Slovenije, ponovo vam kažem, predstavnik Slovenije napustio sednicu komisije. Rekao, to je vam pamet, ili već neko ko je dao obrazloženje, otišao sa sednice, ali Srbiju je vodila garnitura koja je smatrala da je to proevropski, da to treba tako. I mi samo iz tog razloga, iz još veće opreznosti kažemo, ko je sakupio dokumentaciju, sakupio je. Na osnovu validne dokumentacije trebamo isplatiti. Srbija ima problem sa dokazivanjem da je više Invest banka uložila nego što je imala koristi. Tu je veliki problem. Zato što to negira vlast Bosne i Hercegovine. Zato što kriju dokumentaciju. Neka dokumentacija bestraga i nestala. Ko zna kakvi su sve dilovi pravljeni? Ko zna kakvi su dilovi pravljeni pre uništavanja, zatvaranja Invest banke? Dinkić je imao zadatak da sve banke bukvalno uništi, da pripremi teren za ulazak stranih banaka. To je njegov zadatak bio. I od tada je taj nesporazum. Ja čujem neko grajanje tamo sa te druge strane, ali to je zanemarljivo u odnosu na ovu argumentaciju koju ste vi izneli. A kada kažem da nekima je drago, nažalost, ne želim da trošim vreme sa ljudima, osobama koje nisu prisutne, ali dan danas koriste Pavelićeve kovanice u svom izgovoru. Toliko o tom prekonoćnom srpstvu. Zahvaljujem kolega Mirčiću. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite, gospodine Martinović. Zaista, više se neću javljati za reč. Mislim da ovo pokazuje koliko je korisna diskusija u parlamentu i na kraju se pokaže da se oko nekih stvari ipak slažemo, oko nekih stvari se ne slažemo. Ja i dalje zastupam stav da je ovaj zakon u korist građana Republike Srbije, da je ovaj zakon u korist i onih građana Republike Srbije koji su to postali posle 1995. godine, i to se jasno vidi iz obrazloženja ovog predloga zakona zašto se ovaj zakon i donosi, zato što građani Republike Srbije ne mogu da pribave validnu dokumentaciju od organa pre svega Republike Hrvatske i od organa Bosne i Hercegovine, odnosno tačnije od organa Federacije Bosne i Hercegovine. Da ti ljudi ne bi došli u problem, da izgube svoje pravo koje po zakonu imaju zato što je neko drugi kriv, mi smo u situaciji da donosimo ovaj zakon. I zbog toga mislim da je važno da se ovaj zakon donese. To je jedna stvar. I ponavljam još jedan put. Kada
Ovo vam je kao kod nasleđivanja, kao u naslednom pravu. Mnogi misle kad se nasleđuje, nasleđujete samo prava. Nasleđujete i obaveze. Ne nasleđujete vi samo stanove, kuće, njive, automobile, i tako, ako to postoji u imovinskoj masi ostavioca. Nego nasleđujete i njegove obaveze. Njegove obaveze poveriocima, njegove obaveze državi, njegove obaveze javnim preduzećima i tako dalje. Dakle, kao kod nasleđivanja, nasleđujete prava i obaveze. E sad, vi kažete neko drugi je u ime Republike Srbije loše nastupao pred Evropskim sudom za ljudska prava. Ja se s tim slažem, ali šta mi sada radimo? Zato što je neko loše zastupao Republiku Srbiju da kažemo nećemo da postupimo po presudi Evropskog suda za ljudska prava. Ovo treba da nam bude pouka za u buduće kako treba da se ponašaju svi oni koji zastupaju Republiku Srbiju pred međunarodnim institucijama, a pogotovo pred međunarodnim pravosudnim i arbitražnim institucijama. Jer mi ćemo ovakvih problema imati jako puno. Na kraju krajeva, ovo sad možda nema neposredne veze, ali ima neke veze, da se shvati i da se razume. Zašto, to su mnogi pitali Aleksandra Vučića, zašto Srbija ne uvodi kontramere Kosovu, takozvanom Kosovu, povodom njihovog uvođenja taksi, odnosno carina od 100% na robu koja dolazi iz centralne Srbije. Pa lako bi mi uveli kontramere Kosovu kad bi na Kosovu živeli u 100% kad bi živeli Albanci. Ali mi kad uvodimo kontramere Kosovu, vi uvodite onda kontramere Srbima iz Zubinog potoka, iz svih drugih opština sa severa Kosova i sa svih drugih opština gde žive Srbi kao većinski narod. U tom smislu treba biti vrlo obazriv u ovakvim stvarima. Neke stvari vam, kad su u pitanju međunarodne pravosudne institucije, idu u prilog, neke vam ne idu u prilog, za neke ste krivi, za neke niste krivi, ali kada ste država odgovorna, onda morate da postupate i po nečemu što lično smatrate da je nepravda, ali prosto presuda je doneta, sporazum o sukcesiji je potpisan 2001. Presuda je doneta kad je doneta, mi smo u situaciji da moramo po tome da postupamo. Kamo lepe sreće da je bilo više pameti kod onih koji su bili na vlasti do 2012. godine, nažalost nije bilo, to se pokazuje i u svim ovim slučajima, ali mi smo sada u situaciji da moramo da vraćamo i one dugove koje su nam oni napravili. Ne mislim samo dugove u finansijskom smislu, i u političkom, i u državno-pravnom, i u svakom drugom. Zahvaljujem, kolega Milenoviću. Ako dozvolite, samo bih dopunio ono što ste rekli na početku svog izlaganja, iskoristio bih priliku ne samo da je rasprava korisna, već je konstruktivna, ali i ova rasprava je potvrda da niko ne želi u Narodnoj skupštini da spreči demokratsku raspravu i demokratsko sučeljavanje mišljenja. Kolega Mirčiću, želite repliku? Izvolite. Pa evo o čemu se radi. Mi prelazeći olako preko nekih stvari koje su veoma bitne za Srbiju, došli smo u situaciju da ponovo podižu glas kako bi naglasili, odnosno potencirali zločinačku ulogu Srbije u svemu onom što se dešavalo 90. godina. I potpuno jedna neverovatna situacija. Međunarodni sud u Hagu donese presudu da Srbija nije umešana, kako su to naveli, u zločine u Bosni i Hercegovini. Međutim, u Bosni i Hercegovini dalje ne miruju. Šta im je sad osnova? Sad im je osnova Srebrenica. Ako se dokaže i Srbija prihvati da je bio genocid u Srebrenici, na taj način Srbija će sama sebe da uvuče u probleme. Jer genocid nije mogao da bude počinjen ako iza toga ne stoji neka organizacija, ako ne stoji država. Država jedina koja je funkcionisala, to je Srbija. I mi sve tumačimo, treba ići na uštrb međunarodnog prava, odluka međunarodnih sudova, linijom manjeg otpora, i došli smo u situaciju da čak sa Kosova i Metohije šiptari teroristi najavljuju tužbu protiv Srbije. Jer je počinjen zločin na prostoru Kosova i Metohije.
Da ne govorimo o Hrvatskoj, čiji svi zvanični predstavnici koriste svaku priliku da naglase koliki je bio zločin. I onda idemo logikom, to se zna, to se podrazumeva, to je za mir, za neku toleranciju, za traženje kompromisa. Ljudi, ovde su mnogo ozbiljne stvari. Nije ovo o čemu mi sad trenutno raspravljamo, nije to kreda veličina, ali moramo da vodimo računa. Mi to sve tako prelazimo i kažemo, evo još 6 meseci nek nabave dokumentaciju. Ne, zakonski rok je ispao i istekao, Srbija će isplatiti svoje obaveze. Kao i ovo. Završeno je sve. Nema u procesu restitucija, to što kaže gospodin Martinović, nema tog da može da se prećuti, Srbima se ne vraća imovina, osporava se vraćanje i dokazivanje prava na imovinu u Hrvatskoj, a mi ćutimo, a mi kažemo nema veze. Mi smo tolerantni. Zahvaljujem kolega Mičiću. Po amandmanu, narodni poslanik Marko Atlagić. Izvolite kolega Atlagić. Poštovani narodni poslanici, ja sam pre ove sednice imao sastanak sa jednim delom štediša iz Jugobanke, naše ovdje, da tako kažemo, Srbije, koja je bila centralna, a Jugobanka Split filijala Knin, i sad ću da praktično prikažem i ohrabrim te naše štediše povodom ovog zakona. Moram da kažem da je Hrvatska 1997. godine, odmah posle rata, raspisala, ajde da kažem, nekakav rok od 6 meseci da vrati štedišama staru deviznu štednju. I tu se radilo o štedišama, ne s obzirom na nacionalnost, Srbima i Hrvatima. Pošto Srbi, rat je bio, su protjerani, nisu imali šanse da svoje potraživanja lično dođu u Kninu, filijalu i zatraže svoju deviznu štednju. A svi Hrvati i jedan dio Srba koji su ostali u Hrvatskoj, podigli su tu deviznu štednju. I ovaj izmenu zakona čekaju 18 godina, ajde da kažemo, građani srpske nacionalnosti koji su živeli u Hrvatskoj. Jer im nije isplatila centralna Jugobanka, niti je Hrvatska u to vremenu, jer je rok prošao 6 meseci, a vi znate od 95. do 97. 5 Srba se vratilo. Dakle, to su one okolnosti. A Hrvatska je svu staru deviznu štednju, bez obzira svojim građanima, vratila. To je problem. Ovo je bio objektivni, ajde da kažemo, a možda i subjektivni, ali budimo, ajde, širokogrudni, objektivni problem koji se dugo čekao. Ja sam lično bivšim ministrima i guvernerima ovdje razgovarao da pokušamo neki način taj najugroženiji deo srpskog naroda koji je godinama štedio za svoju decu da bi ih negdje školovali i tako dalje, ostali su bez toga. Dakle, o tim se građanima, kad je Jugobanka u pitanju Beograd, odnosno Jugobanka Split, filijala Knin, o tom se radi. Prema tome, oni će posle ovoga dobiti svoju staru deviznu štednju. I tačno je, gospodine Martinović, ovo, da su tek mogli potvrde dobiti u decembru 2018. Iako su naša ajde, ministarstvo raspisalo da potražuju štediše godinu dana ranije. Dakle, iz objektivnih razloga nisu mogli dokumentaciju, ja sam s njima prekjuče razgovarao, ali pratio sam to na sajtima našeg ministarstva, nisu mogli, tako da se od jednom delu radi da će ovi dodatnih 6 meseci zaista prikupiti dokumentaciju, pogotovo se odnosi na one nesretnike, u navodnika nesretnike, ratne borce na linijama čije knjižice nisu ostale i ostala dokumentacija. Sada to ide ubrzanim tempom. Momentalno su mi danas javili da ide da agencija za područje čitave Hrvatske u Splitu i da to ide zaista brzo i mislim da će to dovesti do određenog rešenja. Evo, hvala vam lijepo. Poštovani štediše, vama se obraćam. Vi ćete prvu ratu dobiti 28.2.2020. umesto po starom zakonu 1.9. ove godine. Radi se, dakle, o 6 meseci, ali vam je rok smanjen ne na 5 godina, nego na 4 godine. Toliko je naša država zaista izišla, ajde da kažem, u navodnik izišla u susret da skrati rok, zato što su bili obeštećeni baš ovaj najugroženiji dio našeg naroda. Hvala lijepo. Zahvaljujem kolega Atlagiću. Kolega Mirčiću, vi ste se javili, ali niste spomenuti tokom izlaganja kolege Atlagića.
Izvolite, ali molim vas da poštujemo dva minuta da bi konačno prešli na naredni amandman. Izvolite. Samo da ne zaboravim, gospodine Martinoviću, posljednji guverner Narodne banke Vojvodine je bio dr. Voja Bjelica, ako niste znali. Narodna banka je ukinuta 89. godine, Vojvodine. Čak imate i sad i štampariju kompletno koja je ostala tamo kao istorijski relikvij. Jeste, jeste. Svaka pokrajina je imala Narodnu banku i svaka republika je imala Narodnu banku. Da li je štampala ili nije, ali to je bio temelj buduće samostalnosti i Vojvodine i Kosova. Kad imate samostalan monetarni sistem, pripremite teren, pa što su vam Razvojnu banku Vojvodine pripremali da bude eventualno Narodna banka Vojvodine? Što se tiče ovog, što je, o čemu smo razgovarali kada je u pitanju prava onih koji su živjeli u Hrvatskoj. Hrvatska je tu poslužila se upravo s ovom prevarom. Oni su 90. godina rekli dođite, mi ćemo vam vratiti staru deviznu štednju. Ko je mogao tada dođe u Hrvatsku? A onda su pred međunarodnom zajednicom, u ovom slučaju sudu, prikazali da su oni svi koji su se javili vratili. Znate, to ima jedna, nije zgodno sad da poredimo, ali kad oni prevaranti prodaju karte za nešto što se neće održati, onda kažu svi koji žele da im se vrati novac, nek dođu pa navedu adresu tamo gde niko ne može da nađe. Javi se njih 10%. Hrvatska se poslužila upravo s ovim trikom. I sada mora da se vrati, ali mi bi želili da se ovo odnosi na građane koji su živjeli u Hrvatskoj. Ali ovo se konkretno radi po presudi suda. I to je 8.000 lica koje su iz Bosne i Hercegovine. Oni potražuju od Invest banke. O tome se radi. A mi bi želeli, i to je na kraju krajeva obaveza Srbije, da se i ovim ljudima omogući, ako mogu, da nabave dokumentaciju. Hvala vam i ne želim više da polemišemo. Zahvaljujem.